Poštovani direktore, poštovani profesori, aktuelni i oni koji su u penziji, poštovani direktori, koliko se ja sećam kad sam bio za gimnazije, profesor Ivanović je bio direktor, gosti iz drugih gradova, drago mi je što ste svi, što smo svi danas u Pirotu i što prisustujemo u obeležavanju ovako velikog jubileja. Želim da vam se javno zahvalim, dakle, svim profesorima koji su utkali svoje znanje i energiju u ovakvu tradiciju i ovakve uspehe Pirotske gimnazije. I naravno, želim da se zahvalim ovom priznanju. Svako priznanje jeste neka vrsta obaveze, obaveze da podržavamo ovu školu i nadalje. Hvala i ljudima koji iz oblasti privrede podržavaju ne samo gimnaziju, nego i druge škole. Ali ovo priznanje obavezuje i vas, obavezuje vas da i dalje edukujete naše đake na način kako ste to do sada radili, sa puno energije, sa puno priznanja širom Srbije, da odrastaju kvalitetni ljudi, da budu najbolji studenti na raznim fakultetima u Srbiji i da nose razvoj ne samo Pirota, nego cele Srbije. Hvala vam.